Jedan od naših najuspešnijih i najpopularnijih mladih glumaca, Miloš Biković, otvorio je dušu i progovorio o svom privatnom životu, odnosno o pokojnom ocu i majici, te bratu Mihajlu, koji je iguman u manastiru Jovanja. Moj brat je stariji od mene, 16 godina, a otišao je u manastir kada imao 22 godine. Ljudi imaju pogrešnu percepciju kada je reč o ovim stvarima i smatraju da monasi žive isposničkim životom, kao da žive u pećini. Ali to nije tako, ispričao je Miloš i otkrio kako su njegovi roditelji reagovali kada je njegov brat rešio da se zamonaši. Teško im je bilo da prihvate. Imao je 6 godina kada su se naši roditelji razveli i upamtio je kako izgleda porodičan život. Ja nisam. Postojao je jedan period kada su se moji roditelji nakon razvoda pomirili i bili 6 mjeseci zajedno, ali su se potom trajno rastali. Ne sećam se perioda kada su bili svi na okupu, ali znam da sam svoje roditelje prvi i jedini put video zajedno, kada sam imao 18 godina. Sedeli su za stolom i doručkovali, brat i ja. Imamo iste roditelje, ali smo rasli u različitim uslovima, rekao je Biković. Verujem da ljude odlikuju različite stvari, koje mu se događaju kako u detinjstvu, tako i kasnije u životu. Moj život je prepun iskušenja. Vodile su me različite strasti. Imao sam fazu kada sam puno grešio i nekada su mi mnoge stvari izgledale besmisleno. Imao sam utisak da sam konstantno u nekom začaranom krugu iz kojeg nisam mogao da izađem. Svaki moj pokušaj da izađem vraćao me natrag. Tek kada se udaljite od svih iskušenja, možete da postignete suštinsku slobodu. Ispričao je Biković u emisiji 2 Vernik 2 na jednoj ruskoj televiziji. Kako je naglasio, kao glumcu mu je bilo neophodno da izađe iz svoje zone komfora. Neophodno je da probate različite stvari i različitim fazama života. Da iskusite život u svoj njegovoj punoći. Da probate stvari koje su vam strane, jer samo tako možete da ih približite sebi i da ih razumete. Želeo sam da probam nove stvari, da odem na vojnu obuku, da iskusim život u šumi, a nedavno sam naučio da koristim oružje, ispričao je Biković.